ljudi, ja sam Nađa i dobrodošli u novi video. Za danas video koji ste stvarno jako puno tražili. Reagujem na vaše pretpostavke o meni. Ovo je bio trend na YouTube-u posljednjih možda mjesec dana ili malo duže. Ja to još nisam uradila, Anđela jeste, tako da sam odlučila i ja da vam pružim priliku da mi isprozivate i da ja odgovorim na to. Postavila sam na storiju ovo i vi ste mi pisali svašta, tako da sam izabrala par najzanimljivijih ili onih koji su se najviše ponavljali, kao i svaki put. Imam osjećaj da sam u tri posljednje videa sedela i ovako pričala s vama. Izvinjam se, kreću bolje video, samo što i danas sam da snim bolje video, ali danas mi nažalost nije toliko do snimanja ili pomeranja jer je taj period u mesecu, znaju moje devojke koje ovo prate, tako da sorry ako sam malo upravo ovo. Prvo pitanje je bilo vezano za cigarete, nemate pojma koliko. Zašto mislim da je to bilo? Zato što je moj tata u jednom od svojih live-ova pomenuo nešto za ovo, ali sad ću ja da vam ispričam, posle što vas toliko zanima. Evo, izabrala sam ovaj da odgovorim, gde neko kaže da nikada nisam probala cigaru i jesam. Sad ću da objasnim kako i zašto. Ja sam zapravo konzumirala cigarete jedan malo duži period, negdje skoro godinu dana i onda sam prekinula i to mi je najbolja odluka u životu zato što je to stvarno jako štetno i ne preporučujem. Zašto sam ja to radila, ne znam, čisto eto, mislim da mi je to s društvom jednostavno, svi su to radili, tako sam bila poznana, zašto ne ja, ali verujem da ste već svi pogledali priču kod tate na kanalu, tako da ako niste, idite i to pogledajte, neću da se ponavljam, ali uglavnom probala jesam, da li pušim, ne. Svi ste mi pisali ovako neke stvari, da sam se stalno pravila važna u školi, da sam mislila da sam gladna jer sam popularna i tako nešto. I moram da kažem da to apsolutno nije istina, jedini je možda period, u stvari nikad u školi nisam bila popularna, htala sam kažem možda u osnovnoj školi tipa do četvrtog razreda, zato što sam bila zgodna, slatka, družila sam se samo s dječacom i svi su me voljeli, tako da sam se onako ponašala kao ja sam šefica ovo ono, ali tad sam bila mala. Posle toga ja sam se preselila u Francusku, nisam znala da pričam niti bilo šta toga, da nije bilo mogućnosti za tim. Do kraja osnovne ništa, u srednjoj sam pronašla svoje društvo, ali se nikad nisam ponašala kao da sam nešto preterano bitna, zato što sam poznata, takođe ni na faksu, čak ljudi veoma, veoma dugo nisu imali pojma da sam ja youtuberka ovdje na faksu i bukvalno drugarica s kojom sam družila od početka, nakon par mjeseci bilo ono, a okej, nisam znala, nisam imala pojma. Tako da, ono, svi se malo šokirali. Ne volim toliko da pričam o tome i da se hvalim time, zato što koliko to može dobrog da mi donese, toliko može i loše, lažnih prijatelja, a htjela sam s tebi da stvorim pravo društvo na fakultetu, zato i nisam rekla tu informaciju o sebi. E ovo, sad, teško je biti moj prijatelj, i jeste i nije. Ja kad kliknem s nekim, kliknem, tako da možda se desi jako brzo, a može uopšte i da se ne desi. Tako uglavnom ide kod mene, nekad kliknem s pogrešnom osobom, naravno, desi se i to, ali šta da se radi. Tako da pokušavam da budem obazriva na to s kim se družim i iz tog razloga mogu da kažem da jeste teško biti u mom društvu, ali s druge strane i lako primam ljude i ne znam kako da objasnim. I teško je i nije u isto vrijeme. Obazriva sam, ali volim da se družim s ljudima i lako se zadružim s nekim. Ali ako mi se osoba sviđa, ako vidim da je nešto, ne znam da objasnim, ali uglavnom kapirali ste. Da si veoma dobar prijatelj, nadam se da jesam. Mislim da si mnogo smotana, mislim i ja da jesam i da to možete primetiti i u videima, kad mi ispala torta, kad mi se desala ovo, kad mi se desala ovo. Moram samo da vam kažem informaciju da su mi pukli do sad jedno najmanje 5 čaša od kad živim sama. Tako da moja smotanost nikad traje. Neko mi je napisao ovo je na ćirilici, tako da sad ću da pročitam, kao i uvijek da vi koji ne znate ćirilicu možete da razumete. Mislim da si drugačija iza kamere i da nisi toliko druželjubiva. I ja moram odmah da kažem da jesam drugačija iza kamere i ispred kamere. Mislim, naravno, ja sad ovdje sedim sama i pričam sa kamerom, tako da ne mogu da se ponašam isto kao što bi se ponašala da je jedna osoba ispred mene. Jer ja bukvalno ovo snimam za hiljade i hiljade vas. Tako da, nekako mi je i normalno da svi mi youtuberi imamo drugačiju stranu sebe kad smo pred kamerom i kad nismo. Jer ipak pre svega ne stavlja se sve na internet. Druga stvar, mi moramo jako da pazimo o svojoj slici i primjeru kakav dajemo vama koji nas gledate. Tako da, postoji tu mali milion faktora. Ja se trudim da budem što prirodnije moguće da se zezam kao što bi se zezala i
uživo sa nekim i tako neke stvari, ali postoje delovi u kojima sam potpuno drugačija na kameri i van kamere. Nije sad tu fazon da ja kažem kao ja sam fake, ali ne mogu kažem da nisam fake jer postoje stvari koje ne prikazujem na kameri. Mislim, nisam fake, samo ne prikazujem neke stvari, eto to je to. Neko misli da sam sebična. Zavisi za šta. Za hranu jesam, nemojte jedete moju hranu. Mislim, nisam sebična, onda sam fazon uzmi, ali kao... A posle toga, za ništa drugo mislim da nisam sebična, da svoje stvari delim. Po meni je sebična neko ko ne želi da deli ništa svoje, tako da to nisam. Imaš veliko društvo, uvijek si u društvu ili tako nešto. Iskreno, apsolutno nemam veliko društvo. Jedini period kad sam u životu možda imala malo veće društvo je bilo u srednjoj, onaj period kad sam stalno izlazila, kad sam upoznala Dimitrijevo društvo i kad sam sa njim izlazila, tad nas je možda bilo malo više, ali uglavnom nemam neko veliko društvo u Srbiji, ne preko nas 10, sad u Francuskoj također ne preko nas 10, tako da... Nemam neka velika društva. Voliš provocirati Anđelu? O Bože, to mi je najomljenija stvar na svetu. Vi ne znate da ja stvarno uživam u tome. Mi kad se svađamo, Anđela poludi, ona dobije napade histerije, a ja je samo zezam i zezam dodatno na to da ona prsne. A meni to bude tako smiješno i ja se samo smijem, ne mogu da prekinem i nju to još više ne. Neko je rekao ne družiš se ni sa kim na fakultetu. To nije istina. Mislim, ne znam zašto svi mi stalno pričate da nemam prijatelja na faksu i to imam. Samo ih ne snimam, zato što nekako... Ja nikad nisam snimala nešto pretjerano na svoje društvo. Iskreno, ovo me pogodilo bukvalno u sred srca. Iskreno je osoba koja svima stalno direktno kaže šta misli. Bukvalno. To je opis mene, zato što ja ne mogu da ne kažem nekome šta mislim. Mislim, ja mogu da zadržim svoje mišljenje za sebe i da budem u fazonu ok, ne zanima me, ali kad neko stvarno nije u pravu, pogotovo, evo sad, na primjer, bukvalno pričam o svom užem društvu i o porodici tipa Anđela, Marija ili tako nešto. Ako mi se ne sviđa nešto su radili, ne da ću da im kažem. Nemate pojma, iste sekunde ima da im kažem sve što mislim, svidjela se to njima ili ne, Anđela potvrđuje uvijek. Neko mi je ovo stavio. Hvala, hvala, hvala i... Ne. Dosta psuješ uživo, ne znam zašto svi mislite da... Svi youtuberi psuju mnogo van svojih videa, oni koji se kao pravi da su fini na kameri. Što nije isto, mislim, naravno meni se desi u životu, kažem jebi ga ili tako nešto, to kažem nekad i u videu čak. Ali nisam neka sad osoba koja mnogo, mnogo psuje. Imam periode kad sam iznervirana i kad popsujem sve živo, ali nisam neka osoba koja na svakodnevnoj bazi psuje. Piješ? Pijem. Neko je upravo srušio svoju kuću, ne znam da ste čuli. Iskreno, deluješ mi kao osoba koja ima loš smisao za humor, ne znam zašto, ali to je istina. U fazonu loš smisao za humor da nisam smješna ili u fazonu dark? Zato što ako je u fazonu da nisam smješna, naravno da ja sam smješna, ja volim sebe da smatram za smješnu osobu. Jer ja nekad samo sebe zasmijem, meni je to najbitnije. A ako je u fazonu ono kao loš humor, onda i to se desi ponekad. Pretpostavljam da nikada nisi ozbiljna. Umem da budem ozbiljna u potrebnim situacijama, ali volim stalno da se zezam, uvijek sam neozbiljna kad god mogu da budem, što detinjastija moguća, tu sam, tako da da. Ne znam iz kog razloga su mi ljudi pisali ovo, ali ne, upravo sam početku ovog videa rekla, trenutno je taj period u mjesecu i bukvalno ljudi samo u ovoj poziciji mogu da sedim da me ništa ne boli. Kad ležem, ležem ko baba, kad se pomeram, pomeram se ko baba i sve živo me boli. Daješ drugu šansu, ali retko oprostiš, ali ne oprostiš 100%. Totalna istina. Mislim, sad, jedna stvar je oprostiti, jedna stvar je zaboraviti, druga stvar je dati drugu šansu. Znači, dajem drugu šansu kad mislim da treba. I to je stvarno jaka retkost kod mene. Ok, mogu nakon određenog perioda vremena i da oprostim, ali nikad neću zaboravim, to ću da mi bude ono u mozgu, da me neko izdao, da me neko slagao, da je neko nešto uradio, zašto sam se prvobitno naljutila. Ali, to je retkost kod mene, to je druga šansa retkost kod mene, zato što sam jednostavno jako tvrdoglavi bik koji može koliko god voleo neku osobu ili šta već, da se zainati i da više ne progovori s tom osobom.
Again, neko misli da smo radili silikone. Ne, nismo radili silikone. I ljudi, to je to za ovaj video. Nadam se da vam se dopao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte. I ako imate još nešto što mislite o meni, a da nisam pomenula, da pišite mi to u komentarima, možda uradim drugi deo, a možda jednostavno i odgovorim u komentarima. Tako da, like, comment, share i subscribe. Ja vas ljubim. Bye!